nekoliko drvenih pravougaonika posložilo je vrednog Borisa, lepu Vesnu. Reki. Idi bre, Nenade. Iznerviralo Nenada. Uš. Zaintrigiralo Marka. Moram i kažeš, čemu je fora beš s tom igrom? Kako se zove? Čanga? A povezalo ih više nego što su očekivali. Film Nikole Končarevića. Jenga, čudna igra. Od 14. februara, ekskluzivno na Apolonu.